Yes. Što? Što si zbunila ako si sigurna u sebe i zašto radiš? Pa šta ti on, dečko? Čekaj, da, upravo si Mić. Pa je jednostavno, Milan, eto, ja sam... Ne možemo da odolimo strasti to. Da. Dobro, dobro, oni to pitaju kako to Mina percipira kao kombinaciju. Kao kombinacija ili kao dečko? Ili drugarski? Pa ja... Ja ću to da gledam iz nekog svog ugla. Koji je to ugla? Pa eto, zadržat ću to nekako za sebe. Ne, prosto... Ne, Milane, stvarno, eto, 3 meseca stvarno se ne razvijam od njega. I to što Matora kaže, i on, strast, prosto ne možemo. Ja ne znam kako se ja se kako zadržam. Kako te kad popije? Pa ne mogu, eto, ja ne mogu. A te kad popije? Nije tačno. Nismo i u hotelu imali, sad dok sam ja bio vođa, samo što... Pa ja te pitao, ti kažeš nismo. Pa, sam uspuno da sakrije. Nisi. Kako nisi? Nisi. Nego nije bilo toliko zvanično kao jutro. A, ok. Ne, Milane... Ajde ti preče, ne mogu da se izgubimo. Nic smo kombinacija, nic smo drugari. Nic ste veza. Nic smo veza. Pa šta je to onda, pitam ja vas. A to lepo prema njoj. To što je brak. Lepo je prema njoj i prema meni. Lepo je. Nama je lepo. I ona se ne buni. Nama je lepo i mi smo bivši koji će možda biti budući, a sadašnjost nam je takva da se nismo razvojili. Šta vam se razlikuje? Ništa. Šta god da učiš da me pitaš. U vezi. Šta bi bilo drugačije u vezi? Ništa, znate, to je to ono. Ostalo je nebitno nikoliko ostalo do kraja. Nama je top i to je to. Hvala svima na pitanju. Namo jebi. Pozdravljamo se. To je ništa ono što se izgleda. Pa nije ona silovo nikog ovdje. Normalna stvar.